Pored tradicije neguje i modern duh, a veliku zahvalnost dugujemo našim nastavnicama koje su sjajno pripremile izvedbu ovih numera. Sada nam predstoji jedinstveno putovanje kroz svet poezije, ali na jedan neobičan način. Pripremite se da budete svedoci kako stihovi postaju živi i kako se emocije prelivaju preko scene. Uživajte u čarobnom putovanju kroz dramatizaciju poezije Miroslava Mike Antića. Vodiči na tom putu biće naša draga nastavnica srpskog jezika i književnosti Milica Perišić i njeno odeljenje 607. Tad još nisam ništa znao, još nisam verovao da na svetu tuge ima. Jedino mi važno bilo da postanem levo krilo ili centar školskog tima. I tad sam iznenada sreo najtoplijeg leta deo, to su njene oči bile. Imaju kose plave i u njima navrh glave evo mašnicu od svile. Ova bajka ne dešava se kao sve druge bajke, davno, veoma davno. Ova bajka ne dešava se iza sena šuma, mora i gora. Ova bajka nema za glavne junake ključeve princeze, gdje neki od njenih junaka, treći sin kralja i uspio je da reši sve prepreke. Ovo je naša, moderna bajka. Njeni junaci smo mi, školarci, tinejdžeri. Dešava se u školi, a pokreće je ljubav, jer ljubav piše najlepše bajke na svijetu. Iza šuma, iza gora, iza reka, iza mora. Punja trava. Opet noćas tebe čeka čudna neka zvezda plava. Zvezda prava. Čak i ako ne veruješ, probaj toga da se setiš. Kad zažmuriš i kad zaspiš, pokušaj da je čuješ, da odletiš, da je stigneš i uhvatiš i sačuvaš kad se vratiš. Ali pazi, ako nije sasvim plava, sasvim prava. Mora lepše da se spava, da se sanja do svitanja. Mora dalje da se luta, 300 puta 500 puta. Mora druga da se nađe, treća, peta. Mora snu da se nađe na kraj svijeta i još dalje, iza kraja, do beskraja. Mora biti tako zvezde, šta se čudiš? Pazi samo da je negde ne ispustiš dok se budiš. Pazi samo negde da se ne ošteti i ne povredi. Takva zvezda u životu mnogo znači mnogo reći. Ja ti neću reći šta je ova zvezda čudna, sjajna. Kad je nađeš, sam ćeš znati. Sad je dan. Da sam sebi stvorim neki mir. Još sam sretan što postoje, više presne zvezde broj, još sam ona isti. Jednog dana ugledat ću zvezdu plavu, ispunit će mi se svaka želja. Upoznat ću devojčicu pravu, steći pravog prijatelja. Zaljubit ću se jednog dana. Kad bi jastuci progovorili o tome šta neko sanja i krije, kad bi zaista progovorili o tome šta neko radi kradom, o devojčici, na primjer, što ponaša stariji nešto spletkari, sva izbrljana pomadom. Ili o dečaku što se tupim žiletom brije kao kuburi čovek s bradom. I sve kada bi progovorili o tebi i o meni, bilo bi da se smeje, plače ili pocrveni. Srećom jastuci ništa ne govore, čuvaju milion tajni u mekoj belini perja. Šašalo moje, šta se to zbiva u tvojoj glavi? U njoj mama dečaci postoje, dečaci smeđi, crni i plavi. Šašalo moje, zar mogu svi tamo da se slože? Kad već stoje, neka stoje, šta se može? Pusti priče, svi oni tako na šta liče. Svi oni liče, svi mnogo liče, na nešto lepo kao iz priče. Na sve što čekam, na sve što hoću, liče na nemir i na samoću. Šašalo moje, pa oni znači ne postoje. Postoje kao na javi, dečaci smeđi, crni i plavi. Toliko mi je dosadno da ne znam šta ću. Kad izlazimo iz škole, nakrivim kapu na levo oko i pobijem se sa trojicom. Bar da me vide devojčice. Devojčice su smiješna stvorenja. Dugonoge, krugle, pegave ili kratkovide. Mnogo lažu i ogovaraju i pišu ljubavna pisma koje ostavljaju pod kupom.
Meni je sve to dosadno, ipak pročitam pisma, najlepše reči prepišem, ako mi nekad zatreba, obično mi ostane napravim papirne lađe, napravim ptice, slanike, žabe, bojagi s igram, ali tako mi je dosadno. Sve mi je dosadno, da porastem, da obojem teške cipele i da se oženim. Oni koji porastu se danima mrzu, a se danima svađaju. Jedino mi je žao Bog tako ne ostao te kao i ja. Danas smo divno mogli da se radove, sportove i ručne radove, i tropsko bilje, i stare grke, i lepo ne zna šta ćeš od muke. Sad vidim šekšu pekak u glavi, kad se danima mota po glavi kao dečaka, kao junaka, napije tunjaka i nesketnjaka. Krećemo li kući, dečaci? O čemu pričamo dok šetamo u predveče i gade? Mi u stvari samo ćutimo i gledamo se pravo. U stvari mi se o sebi pitamo nešto što nikome nije jasno. Sanjamo i skitamo i kad tad šubrkimo glas. A kad se nebo skoro već mrači i od svetiljke dan požuti, tek tad znamo to što se ovako čuti. U stvari mi u sebi slutimo. Reči naraslu u bezmerje, pa nam je dosta i da ćutimo i lutamo kroz predveče. Gitara, okosna koji put do vašeg grada. Ej! Junaci, nosu jasno, nek mašta leti kao lokomotiva. Razumem sve vaše brige i nespretnosti i strah. I ja pomažem danas svakome što se duri i smeška u istima. Junaci, nosu jasno, niko ne mora znati šta je. Važno je da nešto postoji, da nešto traje. Zaista nije nagovaranje. Ko neće da sluša, neka zapuši uši. Važno je to što je skriveno u nama, pod čelom i u duši. Znate, meni se sviđa jedna devojčica, ali ništa neću joj kažem, jer neću. Ona je jedna neozbiljna, najobičnija balavica. Mi stariji i mi iz 8. razreda stavimo ruke u džepove i zvizdućemo ko zube. Baš nas briga za te devojčice. Ništa neću joj kažem, jer neću. Ali ako pogledam nekog drugog, postaću najgori đak u školu. Evo u prvoj ljubavi još samo nešto malo. Nek ne zaboravi niko. Ona je ipak večna. Ona je kao nebo što se ukovitalo kada je u zoru Pavlovo gledala rečna. Najzad, u prvoj ljubavi rađa se i prva bora. I ovde negde na čelu i celog života te prati. Rađa se i prva tuga, i prva ljubomora, i prvi put se pati. Kada godine minu bez kraj daljinu i prođu mnogi lepote i svanu mnogi cvetovi. Jedino prava ljubav ostaće negde u oku, u nekim običnim stvarima, u požutalim spomenarima, kao večito novi i nepoznati svetovi. Zato i vredi živeti, zato i vredi sanjati. Šta nas se ostalo tiče? Zato vredi zapisati i kao plakat podeliti ove šarene reči što na pesmi liče. Sigurno vas zanima šta se desilo između Irine i Luke, pošto su prolazili kroz ove teške muke. I ja sam htjela da znam jer su se poljubili. Ne, oni su se samo zaljubili. Devojčice, vi koje ste večeras posljednji put uspavale svoje lutke i došle na ovu igranku, sa očima punim neke treperove sreće, plavim i velikim kao najveći, najplaviji cvet, vi sa osmehom toplijim od meseđine na proklamu, vi zaljubljene u prvu loknu na svome čelu i zaljubljene u ceo svijet. I svi dečaci, vi koji ste večeras prvi put uljem zalizali svoju kosu, pa vam se odjednom čini da ste ozbiljni i slični starijim ljudima, vi sa klikerima u džepu i pegama na nosu, vi što se pravite tako mnogo važni, a srce vam kao miš drhti u grudima. Hajde, počnimo ovaj prvi ples u životu.